Skupština opštine Ćuprija odala je poštu akademiku Dragoslavu Mihajloviću. Njegovo ime nosit će trg kod gimnazije na koji će biti postavljen spomenik sa likom uvaženog akademika, a za ostavština najvećeg Ćupričanina postaće legat, odlučili su odbornici Skupštine opštine. U znak sećanja na Dragoslava Mihajlovića bit će organizovan niz kulturno-umetničkih i književnih sadržaja. Strpljenjem, upornošću i znanjem uspeli smo da vratimo stadion Radničkog u vlasništvo opštine Ćuprija. Takvu borbu vodili smo i za stadion Morave i za zgradu 22. decembra, ali i niz drugih površina i objekata u gradu koji su nečijom ranijom nebrigom bili otuđeni ili bez formalnog vlasnika, rekao je predsjednik Skupštine opštine Ninoslav Verić, govoreći o pribavljanju objekta stadion Radničkog u javnu svojinu opštine Ćuprija. Prema njegovim rečima, opština je dobila spor i za ulicu Borivoja Velimanovića. Sudski postupak vodi se za ulicu Blagoja Parovića, rekao Jerić. U postupak vraćanja imovine opštini Ćuprija bio je direktno uključen predsjednik opštine Jovica Antić, tada na funkciji opštinskog javnog prvobranioca. Zaista jedna neodgovornost nečija je dovela do toga da mi imamo, da verovatno i ono što su oni mogli do nas da naplate bude nekih 150-200 miliona rima i nekih drugih stvari. Zaista, mi se danas završavamo te neki zadnji veliki korak u svemu tome. Mislim da ovo nešto ne treba nikada da se ponovi ovako, jedna indolentnost i nepostupanje da, što je dovelo do ovoga. Ja neću da pričam o motivima, motive zna onaj ko je postupao ili onaj ko nije ne postupao. U njegovoj koži nisam bio, ne znam šta se dešavalo, ja znam ono što je u papirima je bilo da ovo trebalo sve da pripade nama. A nije. Neko nije vodio računa ili ima neki drugi motiv, ja to ne mogu da ulazim. Ali mi smo to rešili. Imali smo muku sa stadionom FK Morava, stečajem, završetak stečaja bez papira, nema papira i da nije bilo Republičke direkcije za imovinu i direktora Jovana Vorkapića koji je počasni građanin ove opštine i zaslužno je to dobio, mi smo taj stadion dobili za 0 dinara. I ovaj danas stadion dobijamo isto za 0 dinara. To što smo mi za njih 10 godina radili i čekali trenutak, to je to. Da je neko u prethodnom periodu mislio na to, nije sigurno. Da je neko bio na našem mestu, ne bi ga to interesovalo i verovatno bi izgubio spor od 1 milion eura koliko smo bili tuženi za tu ulicu, jer pre 2013. godine naše pravobranilaštvo je bukvalno izgubilo svaki spor koji je išao prema opštini Ćuprije. I verovatno da su ovi što sad kvazi hoće da se bave politikom i opozicionari, mada su bili tu, oni sad pričaju nama, kao što reče Jovica, a ne znaju statut opštine Ćuprije. Znači, to je sramota što se tiče njih. A što se tiče nas, mi idemo dalje, radimo, hoćemo da bukvalno da oživimo sve ono što je naše. Biće taj dom vojske, vrlo uskoro, ja se nadam. I 22. decembar se danas rekonstruiše. U toku ove godine, za par meseci, biće rekonstruisan. Radit ćemo i dalje rekonstrukcije i centra grada, i radit ćemo na našoj industrijskoj zoni, bit će tu puno lepih stvari. Do kraja sednice, odbornici Skupštine opštine usvojili su izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima Muzeja Horeo Margiravno, Centra za socijalni rad, predškolske ustanove Dečja radost i turističke organizacije.